Američki State Department saopštio je danas da je zadovoljan time što je Evropska unija organizovala susrete predstavnika Beograda i Prištine i ponudio svoju punu podršku. Naš cilj je sporazum koji će dve strane postići o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Normalizacija je suštinska u obezbeđivanju stabilnosti, napretka i bezbednosti Zapadnog Balkana, rekao je portparol State Departmenta za Glas Amerike. Dijalog Beograda i Prištine uz posredovanje Evropske unije nastavljen je 16. jula u Briselu posle pauze od 20 meseci.